Gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković je objasnio zbog čega je u svojoj izjavi o zabrani rep i trep izvođača spomenuo Breskvicu. Draško je iznenadio sve kada je osudio i zabranio nastupe trep izvođača u Republici Srpskoj. Na ovoj listi se našao i Dragomir Despić, poznati kao Desingerica. On je odgovorio gradonačelniku sramno odbrusio, nakon čega mu je Stanivuković odgovorio. Ali svi su se pitali što je pored Desingerice i Pljugice naveo i Breskvicu. A zašto? Pa objasnio je Stanivuković za Novu. Kad sam pomenuo ime Breskvice u svojoj izjavi, oni koji znaju šta se dešavalo pre par meseci u Banja Luci, kad je bila aktuelna ta priča, znaju na šta sam mislio. Moje pominjanje nje se nije odnosilo na njene pesme i njenu muziku, nego na bilborde na kojima se ona nalazi s pištoljem, pozivajući ljude da dođu na koncert, a da stvar bude još gora. Jedna žurka je bila za punoletne, a organizovana je jedna posebna žurka za maloletne osobe, rekao je on i dodao, upravo je to ta donja granica koju mi podvlačimo. I neko to tumači kao zabrane, ali za nas su to jasni kriterijumi. Šta vi mislite o svemu ovome? Da li podržavate Draška Stanivukovića i njegovu odluku? Da li mislite da je to pametna odluka ili ipak ne? Pišite mi vaše mišljenja na ovu temu u komentarima, lajkujte ovaj video i subscribeujte se na Trending News.